Poštovani slušaoci, gledaoci, poštovani Nešo, evo iskoristio bih priliku da se obratim pre svega svim zaposlenima u Tigru AD, a takođe i svim građanima Pirota i Srbije koji danas slave 1. maj, praznik rada. Znači, pre svega se obraćam ljudima koji žive od svog rada i kojima je danas praznik. Takođe bih poručio našim radnicima, ono što ste me pitali vezano za naše buduće planove, evo prvi put zbog tako reći vanredne situacije i više sile, mi nismo radili mesec dana, u maju, 4. maja započinjemo ponovo proces rada, proizvodnja u toku maja će biti apsolutno popunjena, nadam se da ćemo se u toku maja izboriti da tako bude i u narednom periodu. Svi radnici iz proizvodnih delatnosti bit će angažovani u punom obimu, radit ćemo u 3 smene kao i ranije, a zbog opasnosti od COVID-a i dalje prisutnog virusa, rešili smo da administrativni deo još u maju bude na plaćenom odsustvu, kako bi izbjegao eventualne komplikacije izazvane virusom. Na taj način ćemo smanjiti mogućnost zaraze i eventualnih komplikacija izazvanih virusa. Prava, rekao bih, prvomajska čestitka je to što će svi radnici, svi kapaciteti za neki dan biti upošljeni. Tako je, izuzetno mi je drago da smo uspeli, evo, da popunimo proizvodnju u toku maja, apsolutno u sve 3 fabrike imamo, što nije svakodnevnica i izvozne poslove za fabriku hemijskih proizvoda. Takođe nastavljam ono što smo i ranije pričali, tendere za finsku i švedsku armiju. To su neki veliki poslovi koji nas čekaju. Nije dovoljno naše angažovanje menadžmenta, već svi držimo palčeve i nadamo se da će svetska ekonomija u toku maja i početkom juna da stane na noge, kako bi sve ono što smo i ranije pričali, princip spojenih sudova, bez sveta izvozno smo orijentisana firma, nećemo moći ni mi da popunimo apsolutno kapacitete, ali ono što mene raduje, pošto nam je prvenstveni kupac su nam skandinavske zemlje, da to tržište funkcioniše stabilno, ostaje nam da i drugi, poput naših najvećih kupaca Decathlona, Ilse Jakobsena, otvore radnje i počnu da rade kako bi mi mogli da ih snabdevamo u punom obimu. Vlado, u svim razgovorima ti si uvek govorio da nisi sreo, da nisi video tako uporne, tako vredne, žilave radnike kao što su tvoji Tigrovci. Pa evo na kraju da ih pozdraviš i da im kažeš da su zaslužili bolje dane i da će ih biti. Pa ono što sam stalno naglašavao je ta marljivost, vrednost i pre svega znanje koje se kod naših radnika i prenosi s kolena na koleno i tradicija i odanost firmi. Često kažem da su to naši Tigrovi, stvarno nose taj ime i firme u srcu i vezano za firmu. Mislim da, evo sad je strašan trenutak i za ceo svet, ali da ćemo brzo da stanemo na noge i da će i oni, kao što su bili zadovoljni ove 3 godine, iako su izgarali dosta na radove, bili su zadovoljni sa druge strane, što firma staje na noge, da će biti ponosni na Tigar i u buduće, kao što će biti ponosan i ceo Pirot i cela Srbija. Ja bih rekao da je ovo prava prvomajska čestitka, ali ajmo za kraj i poruku radnicima na praznik rada. Pa evo još jednom poruka je da ćemo zajedno vrlo brzo da izađemo iz ove krize. Veliki pozdrav i nadam se da će i do sad, kao što su i do sada u stvari radili besprekorno i velikim srcem i velikim izgaranjem na radu, nastaviti to u buduće, a sa druge strane i menadžment će da da maksimalno sve od sebe da Tigar nastavi krupnim koracima napred. Vlado, na kraju imam jednu želju. Kada se budeš vratio i kada krene proizvodnja, da sledeći razgovor napravimo upravo tamo gde radnici rade, gde je ono što je Tigar u suštini. Obećavaš da ćemo to uraditi? Naravno. Uvek ste dobrodošli u proizvodnju. Da. Svima želim
najpre svako dobro, dobro zdravlje, pa da se vidimo što pre i da se čuvamo, naravno. Hvala, u ovoj situaciji dobro zdravlje je prioritet svih nas, a sve ovo o čemu pričamo doći će samo od sebe, u to ne su. Hvala lepo, direktore.